Mislim da je pravo vreme da pričamo o kuhinji i to o srpskoj kuhinji. Naši gosti su danas Milovan Mića Stojanović, Milan Stojanović i Teodora Stojanović. Kao što slutite iz ove najave, oni imaju svi isto prezime i jesu, svi su familija. Pored mene, dakle, Milovan Mića Stojanović, autor velikog srpskog kuvara. Ne samo što je ova knjiga velika, nego je i teška i tu, koliko ja znam, ima mnogo recepata. Neki su unikatni, neki je Mića izmislio, osmislio i ono što je jako bitno da kažemo da je gospodin Mića bio i lični kuvar Josipa Broza Tita. To bi bila neka mala najava. Ja vam želim dobro jutro i dobrodošlicu na Happy televiziju. Uvijek je, pa što vam kažem, ja sam dužan bio mojoj zemlji državi da se odužim, pošto sam bio državni kadar. I bio sam predavač u školi i tražio sam izvorna jela naša srpska, to je jugoslovenska u ono vreme. I vrlo malo je bilo zapisano u svetskim leksikonima. Skoro nikako. Da vam napravim samo, to je sarmat, kisela kupusa, podvorak, popara, džuveč, znači vrlo malo, skoro nikako, nije imalo naših jela. Uglavnom je bilo zastupljeno strano, ili tursko, ili italijansko, ili švapsko. I vi ste lepo rešili da napravite i sačinite ovaj veliki srpski kuvar. Ja sam čula da ste vi izmislili 207 jela. Da li je to istina? Pa, možda i više, pravo da vam kažem, ali neka ostane na tome. Ja sam, s obzirom da sam dosta putovao, s obzirom da sam poznao dosta dobro gastronomiju, imam iskustvo životno, voleo sam struku, to se vidi da sam i sina školovo za kuvara i unuka je poslastičar, znači tri generacije i mi se dopunjavamo tu u tim našim pisanijama. Ja pitam njih za inovacije neke koje su prisutne. E sad, važno je potrebiti ime. Jer pa se nije svejedno spremiti jelo i ostati paprikaš. A paprikaš nije naš, nego mađarski. A sa sigurnošću koje možemo da kažemo da su izvorna srpska jela? Izvorna srpska jela. E pa to ćete naći u mojoj knjigi, ali do sad je bilo gibanica, znači ne pite, nego gibanica, popara, podvarak. Evo to je i džuveč, premda džuveč kažu malo da je turski, to je bugarski, makedonski, ili srpski. Ima zašto se otimaju oko toga, ko čije je. Međutim, imam i pasulj prebranac, pasite, pasulj čorbas nije, ali pasulj prebranac je naše jelo. To je uglavnom zapisano u svetskim leksikonima. Milane, imali ste priliku da učite od najboljeg, pa valjda tu ljubav prema hrani vam je otac i preneo? Jeste, ja sam rastao u porodici da su i otac i majka profesionalni kuvari, a i da li genetski, kao mali sam jako brzo počeo da čeprkam po kuhinji i da spremam i nisam imao dilemu čime ću se baviti u životu. Rad sa hranom je mnogo lep. Produžava život, a i nekog usrećuje. Tako da probudio je strast. A verovatno dobar kuvar mora i da uživa u hrani. Naravno, dobar kuvar je ne samo da je spreman, nego i da jede. Umetnik. Složiti namirnice, dati im pečat sa začinima je ipak veština. Da. Vi ste isto tu ljubav preneli na vašu ćerku. Teodora, još jednom dobar dan ili dobro jutro. Teodora je krenula vašim stopama. Ona pravi te, zadužena je za slatke iše, za poslastice, je li tako, Teodora? Jeste.
jeste, krenula sam stopama, mada sam se malo, da kažem, i odvojila, s obzirom da sam se opredelila za poslastice. Mm-hmm. Šta praviš ti? Šta voliš da praviš? Ako vam kažem sve, bili ste mi verovali. Mislim da je čar u tome uživati u svemu i praviti sve, apsolutno. Mm-hmm. Od sitnih kolača do torti, bez šećera, sa šećerom. Da li si tražila neke savete od dede? Da li ti je on davao, ukazivao šta treba, šta ne treba? Kako se postaje dobar kuvar, poslastičar u tvom slučaju? Da. Mm-hmm. Da. I otac, pretpostavljam. Tu su bili obojica, naprosto odrasla sam u kuhinji i bilo je neminovno da, mm-hmm. da se ovi nađu tu, da ovi budu deo mog puta ka postojanju kao dobrom poslastičaru. Mm-hmm. Na početku sam pomenula, gospodine Milovane, da ste vi bili kuvar, lični kuvar Josipa Broza Tita. Hoćete malo da nam ispričate o tome? Ja sam izabran igrom slučajnosti 56. godine kao kadar koji je služio za goste. Uglavnom, ne kod kuće, nego za goste kad mu dođu. Mm-hmm. Radi predsjednici. S obzirom da sam ja bio u školi srednjoj i da sam se već bavio naukom, izabrali su me i ja sam opravdao taj moj rad. Dočekao sam preko 150 državnika svjetski i Amerike i Azije i Afrike i sa svih kontinenta. Mm-hmm. Čak dobri naučnika, astronauta, znači glumica, uglavnom su, ja sam bio protokolarni kuvar. Mm-hmm. Bio sam i u kući ili kad idemo na put, onda sam bio taj. I kad je lov u lovište, i tako dalje. Znači, znamo da je Tito voleo da lovi, pretpostavljam da je Tito voleo da lovi i bio je dobar strelac. Mm-hmm. Ja sam se uverio jedan put kad bili smo u Krajinskoj gori i sad je išao nam u Flone. I tamo smo izašao u dvorište, iz dvorišta, pa sigurno ima 2,5 km tamo do brda i gledao sam, ubio muflona na steni stajao. Uh-huh. To je broj jedan. Broj dva, drugi put, kod Iloka ima lovilište, bilo italijansko, nekad pa naše je sada. I tu sam išao i išao je na divlje vepra. Ja sam spremio rano do ruča, bilo njih pet samo. Odvaženi gostiju, Gošnjak, da mi je onaj veli deva, pet je bilo njih. Tamo sam imao jednog mog učenika koji je bio domaćin te kuće. Mm-hmm. I sad ja sam spremio šta treba da odnesem tamo na lovište. Vruća rakija, čaj i sendvič. I da ste imali obavezu da budete non stop tu kraj njega, da? Mogu je da jede i da pije za troje i da jede za dvoje. ali mi radio, pa se da vam kažem. Da. I mi smo dobijali knjižicu, protokol, od 6 pa uveče do 11, sve je zauzeto. Da li je bio zahtevan? Je li imao neke specijalne želje? Pa da vam kažem, veliki diplomata, znao i da prečuti, znao je da kazni, ali u zavijenim rukavicama. Nije valjda vas kažnjavao? Pa vidite da vam kažem, kod mene, prema mene je bio fer i ja prema njemu. Jedan put mi je, možda dva puta, jedan put u lovu, mene neki tičak u Belju, tičak kaže da spremimo neki kupus, ali pa je bilo to krvarica, zatim suvog mesa, butkica i kiso kupus. I spremio to, je to bilo dobro. Ali kad sam ja probao slanom, ne slanom, nego prestano, ne. Može se jede, ali više soli. Mm-hmm. Ali on došao, vratio se iz lova i dajde, ja razumem, ja dam onaj kupus i sve misli šta li će biti, kakva reakcija. Kad konoba kažem, da još jednu činiju.
Znači, dopalo mi se. Ovdje je bilo sve drago i milo, i onda kažem tom domaćinu, kad donesem vino sa popije, ja sam strepao da nije dobro, ono dobro. A drugom prilikom, operisano žuča bio i moje kamerova da žuču, i doktor neki Vlada mi je rekao, ako predsjednik hoće da ide kajganu, doručak, ne moram mu dati žumac, nego sobe lance. Ja spremio, pošto je bio u plavom vozu, i on ide sa tanjirom, oni kod mene, Boga mu miću, šta je ovo? Druže, predsjedniče, rekao je doktor Vlada da ne smete da jete žumance. E, ovo njemu daj, spremi mi kajganu, razumem. Znači, bilo je i lepi i fini moment, ali bilo je i... Da. Milane, se sećate vi tog perioda, vi ste bili mali u to vreme, da li ste imali prilike da... Sećate se da sam retko viđao tatu. Da. Jer sad Brioni, sutra Karađorđevo, prekstava brdu kod Kranja, vidjeli smo tatu, ali on toliko radio i mame radno u ugostiteljstvu da smo jedno vreme bili u obdaništu, da li englesko-francsko obdanište preko puta Užičke 15. I tamo smo boravili od ponedjeljka do subote, pa smo i viđali Tita često. Da, i? A on je volio da se druži sa decom kad ima slobodno vreme. I kako ga vi pamtite? Pa eto, kao starijeg gospodina, uvek lepo obučenog. Da li ste bili svesni da je on predsjednik? Dete sam ja bio, nama su rekli da je to Tito. I stvarno u to vreme, svi koji su u taj period zakačili i pamte, postao je veoma veliki kult ličnosti. Da, pa još uvek je verovatno. I jeste, i još uvek. I još uvek, to se vidi. I ne samo kod nas i na prostorima bivše Jugoslavije, već i u svetu kada se pomene ime Tita. Nama se skoro desilo, su imali u restoranu grupu Holanđanja, njih 20 su došli na ručak i tražili su da jedu zagorske štrukle i jedno jelo koje je tata komponovao baš za Tita, zove se Titovo jelo. Namenski su došli to da jedu, a pre toga su bili u poseti kući cveće. Kakvo je to Titovo jelo koje ste vi... Hoće vam kažem, pošto sam posvetio naučićima i državnićima našim, dosta jelo, onda sam i njemu posvetio. To je slično paprikašu, ali idu one švapske specle, sa špeclama. To je jedna masa kao za palačinke, malo gušća i na daski zakuvava se u vodi. Dosta lepo paše uz jake sosove. Naime, da bi sada, pošto meso nije više onako kao što je bilo pre 50-a godina, sad treba da se nadoknadi sa začinima i sosovima, da doterate ukus da bi bilo kako treba. Malo pre ste mi rekli da su Titova omiljena jela bile sve vrste testenina. Šta je? Koje jelo je Tito? Pa vidite da vam kažem. Sve za gibanica mora da bude masna, zeljanica mora da bude masna, štrukle isto masne, znači baš možda više masne nego što bi smeo dede. Ali to je navika, valjda, tamo gde je živeo, gde je radio, a i voleo je organizam, jer pa se da vam kažem, instinkt organizma određuje ukus i potrebu. Naprimjer, u vašem organizmu nedostaje vitamina C. Vi ćete pre da se uvatite za limun ili za neku kiselu šljivu ili za nešto gde ima vitamina C zato što je instinkt. Dakle, to je organizam šta nam traži. Instinkt ne tera. Da. Naređeno i kolači, pršuta i ono, ali ono u vašem organizmu što nedostaje, zato se hvatate. A Jovanka, šta je ona volala da jede? Jovanka je bila narodni čovjek, ona je vrlo skromna bila, mogla da jede sve, a volala da popije pivo. Bila je fantastična, mogu da kažem, 18 godina. E poslednje 3-4 godine došla je neka beba koja je savjetovala koju frizuru, za koji prijem, kako da obuče, kako se ponaša i onda kako da uopštavaju. I ona je napod bila u pratnji sa njom
ja sam bio u starom dvoru i došla ova Jovanka sa njom i kaže mi, Mićo, dobar je ovaj meni, a da li bi moglo da bude jastog mjesto ove zakuske? Ja kažem, drugarice, ne može, zato što nema vremena. Ako bi ja sad zvao nekog Matu ribara u Split ili u Opatiju, dok stigne avionom, treba se skuva soladi, nemamo vremena to. Da. E, onda ovaj, odakle se menja više ona bliskost između mene i Jovanke, drugčije se ponašala kasnije. Pitao sam tamo doušnike, kaže, i prema nama oficirima se promenila mnogo. I onda su mislili da je ona malo ovaj, postala, bez ovaj nije, nego rekli su je. Da, da. Naprimjer, mene... Pogrešno su je savjetovali, mene, hoćete da mene kažem. Su rekli, pak mene sad dođe adjutant. Pozdravim u vojnički, kaže, druže Mićo, drugarica rekla to ili stari rekao to. I pozdravim ja njega, ja ne mogu da diskutim s njim. Da. On je vojnik naredio, primio kazdanju i predao, ja pozdravim i moram. A kada ona, ili rekao drugim, mogao sam da se oduprem da kaže može, ne može. Vaš otac je 53 generacije, tako sam bar čula, izveo na pravi put u tom kulinarskom smislu. Pretpostavljam da je to veliki zadatak i za vas da nastavite i njegovo delo i vaše majke, da jeste, prenesete tu ljubav na generaciju. Njega je neko prepoznao još sa 23 godine da, osim što je dobar kuvar, da zna da prenese znanje. Ima dosta dobrih kuvara, ali ne ovu drugu da nauče. Da. Tako da ipak i to je dar od Boga da vi nekom objasnite, da mu staloženo ispričate kako se šta pravi i sprema. Tata je nešto malo bio u srednjoj školi i vrlo brzo je završio na majstorskoj i višoj školi, gdje je bio pa do pre 10-15 godina on tamo držao ovaj, i nastavu i praksu. Ja sam par godina ovaj, isto se bavio o time, ali meni je bio veći izazov ovaj, da imam svoju radnju i da budem poslodavac, da vodim posao, nego da se bavim prosvetnim delom. Vada mi je žao pomalo. Žao mi je pomalo. Volim da primim u mom restoran praktikante, da ih obučavam, da im pokazujem. Verovatno da je ostalo meni neki deo talenta ovaj, od toga. Gospodine Milovane, da li mislite da su mladi danas zainteresovani za, ajde da kažemo, ovu vrstu zanata? Da li danas ima puno mladih koji žele da budu kuvari? Pa šta kažem, biste ih savjetovali? Dobar ovaj... Dobro dete koje dolazi da bude kuvar. Treba ta dotična osoba, treba da ima dosta pedagogije, metodike da bi znala da ga pročita kakav je on karakter i kako da se ponaša prema njemu. Je li vi to odmah prepoznate? Pa mora, jel pa sam vam kažem, prema nekim mora drsko, prema nekim uz dlaku. Da, da. Da se milki, da legne na rudu. E, dok on ne sazna šta stoji za toga. Znači, ja sam voleo mangupe, jer pazite, ne može da glup čovjek da bude mangup. Tačno. Neprosečna inteligencija. I sad on dođu kod mene i prave što su ono. Ja, aha, prema njima se ponašam drugačije. A dođe neko dete u ćošku, skupilo se. Ja kažem, ili nema oca i majku, ili živi negde primitivno, odmah ga pročitam i priđi mu, ponudim, te boli nešto, ili naravno žensko, devojčice i to, moraš roditeljski se ponašaš, ali treba da osjetiš, da imaš vremena da ga pročitaš. I zoveš, ajde da počnemo da radimo, počinak, ostaviš ga samog da kreira. Na pogreši prvi put ili drugi, ali će se ispravi. Znači, ne se uvijek da ga da preneseš sve ono, nego pustiš i njegovu kreaciju, da li možda kreira i ima neki put i zna. Vi ste očigledno imali taj dar, s obzirom da ste tolike generacije izvale. Ja sam imao dar strašan za preneti. A imam umetnička društva.
znam i da nacrtam lepo, oblikujem, strahovito oblikujem šta god hoće, i ovu šolju i... I sve to od hrane? Ma šta god hoće, nema, ide mi sve od ruke. Evo, vaš sin mi je rekao da ste nedavno... A ljubomoran sam kad vidim neko da uradi nešto, a ja ne mogu. Onda sam ljubomoran i krivo mi je. Da li postoji takav? Pa ima, ima ljudi, samo treba je otkriti i treba dati šansu i gde je kuća, zavisi. Ja sam, na primjer, otišao u Vrnjačku banju, teo ja budem profa. Opet po zadatku partijsko. Kad sam otišao tamo, neka tetka Smilja bila kuvarica, profesorica, deca raspuštala, uglavnom su bili sve poljoprivrednici, seljačke porodice, nisu građanske. I onda prema njima drugačije. Radni, ali ne zainteresovani. Treba privući da ih animiraš, da oni se zainteresuju. Da osete, da morate slušaju. Čak, na primjer, ja sam bio u stanju da im ispričam neki vic za početak, da im skrenim pažnju da me slušaju. Da. I uglavnom sam i kod moje dece i uopšte sam kreiram i ovako treba da bude. Ali pusti mi njih da i oni kreiraju, da i oni ako pogreša, da znaju da su. Milane, je li bio strog prema vama? Kad je trebalo strog. Ajde, polako, ajde, idemo da radimo. Ma nema puno da se radimo, mi ostanemo ceo dan da radimo. Lako ćemo. Šta vam je bilo najteže u početku kad ste počeli da se bavite? Što se moji svi igraju, drugari, ja radim. Ali dobro, kasnije sam shvatio da bez velikog rada i određenog odricanja nema uspeha. Da. To je nemoguće. I onaj fudbaler je... Da, važi za svaku profesiju. Tako je, za svaku profesiju. Puno odricanja. I pored talenta mora bude puno odricanja. Da. Vaš otac ima 90 godina, je li tako? Onomad uze 90. za Vidovdan. Da, nek mu je srećno. I kaže da je upravo taj njegov rođendan on pripremio. Koliko ste mi rekli jela? Pa on je za ti par dana 40 različitih jela spremio. Sam sebi za proslavu rođendana. Tako je. Bilo je tu nas 4-5 helpera, samo da zadatke, ovo mi bobari, ovo mi seci i onda on sastavlja. Evo, jutro smo rano poronili u 4 sata da ovo kreiramo zajedno. Uradi to, dok se je okrenuo, on je uradio duplo više. Ali dobro, da vam kažem, ovo je jedini svjetski prvak u ovom delu Evrope u kuvanju. Jedini je čovjek koji ima zlatnu medalju sa svjetskih prvenstva, to je Mića Stojanović. Da. U ovom Srbiji. Znači, ne vjeruje da ima neko još. I mnogo ste ponosni, on tako? Da. Pretpostavljam da je unuka jako ponosna, ali ona je vjerojatno bila zadužena za tortu rođendansku za svog deku. Da. To je bila neka specijalna torta, Teodora? Konkretno Mićina, oplenačka torta. Imala sam tu čast da pripremim njegovu kreaciju. Da li on ima neki poseban ukus koji voli torte? Mića? Šta unuka odredi, to deda i voli. Ne, Mića se nije bunio. Imao je svoje želje šta bi on voleo da bude od poslastica. Znači, bila je konkretno ta torta oplenačka koja je u obliku šajkače. Imali smo ove neke princes krofne, to je u ovom slučaju arijske krofne i još nekih par mojih kreacija. Pretpostavljam da ste lepo proslavili svoj rođendan. Pa jesam, ja uglavnom dok sam bio mlađi, pošto nisam imao roditelje, nisam ni slavio i sad, pošto imam porodicu baš dobru i svi su oženjeni, udati, lepo ide, napredak je, imamo svoje, ne zavisimo, ali još uvek drima teza ova, ko ima mnogo, mnogo mora da pati, mora da radi. Jeste, i nema muke bez nauke. Ne može kuće, neće sama. To jest obrnuto. Da se održava ako se ne gazdajno održava. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gosti našeg ranog jutra.